E kumovi, može ispred balona, eto. Ne, prilazite, ljudi. Ovdje, Viki, Viki, bravo, Viki. Tako da, da je živo i zdravo i da bude još mnogo, mnogo unučića i da dočeka i pravo unučiće, a i ja zajedno s njima i ja da dočekam i unučiće i pravo. Što ćete zapevati večeras? Sami su bići crno na beloj godine i svašta ženske bubice, ono što se očekuje. A koju pesmu Veljko posebno voli? Pa znam da voli crno na belo. Veljko voli sve pesme. On je jako vesel. Nekako i Sanja Đorđević i Ceca kao, pevo će mako nas pozovu da pevamo, a ovaj... A, evo... Ma kuma mora da uzme mikrofon, ne čekam ja da me pozovu, ja sama uzimam mikrofon. Ja to znači da ćeš čas da se opustiš, da igraš pošto si u ravnom? Pa zato sam i pošla u ravnom. Da, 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 već, svi smo jako srećni, veseli, uzbuđeni i evo ako mi dozvolite otišla bih da se pridružim. Hvala Viki. Izvolite. Hvala.